اسبرمتي ويادان كين يا يادان كين سيس يادان ادروغي تري اي يادان سكونتا اوكي سيما بي فولا فولا يادان ايدا اوكي تا ايدا مو دي كوش يادان ايش سدي ايدا فولا سو سد بوبيلي سد سو بوبيلي اي براش جيم سو بوبيلي دو دوا جيم اي دوا Ajde, dođi kod ovu kuću. Ne ide mi nikde. Ja ću na kuću. Najbolje, najbolje. Sad nema lama. Idi ti na drugu kuću, ej. Idi na planinu kuću. Ne, ima ovdje dole po čest. O, dobro. Jebo te, niko ovdje ne ide, a znaš kakav ima dobar lupa? Ovo, uzdu. Niko ne ide. Ok, dva, ajde se ću dvojiti. Sad sam čist, ok, čekaj, jako. On, super. Imaš pešni ti šatgen? Nemam nikakve šatgen. Okej, imam zlatni iskaz, jer uopet imam dvije legendary stvari. Kad ti kažem ovo najbolje ljudi? Ču da imam pobjen? Pijem. Ne, neću još da ga pijem, mislim da imam. Si bio u maloj kući ovdje? Nisam. E, super. To ima chest, please, jedan min. Onako jedan. Big shield, ajde daći ja tebi big. Ponić. Imam shotgun. A jebijem ti me. Do avionu. Ja, stu? Da, da. Sačkaj malo, ne ti dam big shield. Opet niko nije bio ovdje. Stvarno. Ja mislim. Dobro, nešto sam provalio. Nama je blizu jako zona. Nešto sam provalio. Šta? Kad trčiš neko napolju i uđeš neko u kući, vidiš kao tragovi od snega. Pa jebem ti gra. Jedan, tri smo prije. Ajde dođi, ovdje ti je napolju. Imam quad launcher. Super, dođi, evo ti ovdje big napolju. Si uzim? Yes. Kako budu ovdje mini? Pa neću. Imaš flybirds. Imaš... Da... Imaš ovdje... Ok, to viš. Mi možemo lagano. Znaš što je? Znaš što je lagano? Lutujemo. Imamo lagano. Koliko mi sve kod? Evo ti, dođi gore ti na spratu. Rus. Big shield, aj popi ti. Evo ti big shield.
Gore ti, gore ti, gore ti. Ja ti treba ovaj... Šta? Pa, evo ja sam naše. Šta? Treba za Nikolu. Dođi ovamo ti je... Big Shield. Evo ti ziglu ovdje. Imam, imam. Ej, pa imam još jedan, evo ga još jedan. Dođi gore ti je... Popiti, popiti, ja sam bez nje sam čekao. Znači, e, super, onda će sam... Prvo sam još ovaj. Bili... Ja. A nisi pucati nekog ili slučaj? Ne, ne. Ajde si ja stakujem Big Shield. Imam 3 dinamita. Idemo u zonu. Ajde sad ću to nema. To bi bolno. Ajde. Ne, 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 ne. Meni uga čovje. Metki, taj dođi ko ne svoje metki. Dobre, dva avion. Čemo da uzmemo avion ili idemo sa zipenom? Idemo sa avionom. Normalno imao se. A, fuck, ne mogu. E, sad čekaj samo. Drug mi je pisao. Da me neko ne uzme. Okej, uzme. Mihajlo, kako se zove? Ovo završimo pa idemo s kojom. Ajde, uzmi avion. Imaš dva. Ne. Ne imaš? Ima, evo ga. Ajde, idemo... Ovo je čakom sveći tjera onog klika. Ili... Ište ovo, tako. Vicky, si tu? Tu si. Ne, ne, gleda. Si mi da da ovdje? Ja, gleda. Ne, ne, gleda isti. Aj, vidi, što mi se da. Neću stati. Idemo sad ovdje. Još molim te meni da pustiš. Sad da se zagrazim. Ajde, mini šildove možeš? Pa... Mini šildove, nekako. Jedno mjesto banta. E, mogu ja. Možda ono nas. Ne, ne znam gdje ćemo. Ajde ovdje. Ajde po nasi. Ajde ostajemo ovom u malom snajperu. Idi još, aha, ja ovdje. Ovdje imam materijala. Imaš metku za snajper? Čekaj, ovo nije na streamu, pa da mu napišem da igram.
Ajde, sad. Srbija, fly, fly. Srbija, fly, fly. Leti, tri, tri, fly. Pa, pa, pa. Aj pa lepik idemo. Hoćeš? Jo, gore, ne može niko da vam dođe. Opa, sve ne tako. A tu će. Teško se ne znači za mnoho. Okej, avion nam nije lete. Nemamo sve koliko da siđemo sa stiru. Ej, a idemo li kako sam stajku? Imaš neke balone, nemam pojma, nešto. Ne. Au, ne možemo da siđemo. Ja bacio avion dole. Okej. Zašto? Okej. Okej. Ma slučajno, teo sam da ga parkiram i ono odeć skroz dole. Ej, ja je bilo. Tebe? Da, češće, ne znam da je tvar. Tu su nešto biti opasno, veliki dvorac. Ne znam kako se ovdje siđemo. Dobro, silazimo kako znamo i umemo. A, kad bi bila kod nas zona, jebali bi ježa. Pa jeste kod nas zona. A, sad bi. Lajpaj Srbija. Papa rakaša. I nus kuska. I nalaha naga laha. Kako ne daš kako siđeš? Evo je moj prvac. Kako ćemo da siđemo? Ja vodim. Ijao, za malo da skviznem kuske. Ja mi se sve ne pogledaju. Nikoli? Aha. A da jebim ti. Ne, a daj brate mili, ej, 95. A daj koji kjer. Lega, daj neki spio, 3, d, t, koji kule. Okej, oprostite mi. A daj, ovo je sad startao. Dobro, ajde, startamo još jedan. Ajde, startao, ovo. Sad će nas čaka, ja bih ga što ti pa... Čedo, ćeš squad, pali nam jedan. Mislim, ti mi pali dole za ti. Ajde, polar pik, uzmemo gun i ubijemo kupiću. Ne, ide, ide. Uzmemo gun i čekamo da neko dođe pod mač i kad ga uzimo, samo ga ubijemo. Brati, kako dobar plan. Sličan mu. Ba. Dobro, idemo tamo gdje sam ja obelažio, nemo i glavno. Ajde. A, čega možete da... Šta? Čega... E, sva naš šrek. E, jebim sam šrek, što da mu kažu. Kad je mali jala. Jebajka.
Jel možeš ti da namistiš mikrofon, če neko se ne počuje ovo ovaj samo? Ja imam six shotter. E, Juri, mi te reči. Ti puzaš. Mhm. Ajdemo na njih. Pazi evo ti ga, six shotter. Fuck. Evo ga nikon. Ovo je jedan hit, pa ne mogu da verujem. Kako me sad ne ide? Ne da vidim koliko je njegov time. Ovo timuju se, je to tim? Ovo nije. Ovo je kape, super. Ma neću, dobro, ne moraš. Ako nećeš da igraš, ne moraš. Ajde, ajde, ajde. Čekamo čeli. Jedna čekam da je da uključam. Uf, uko da moj. Samo ne znam zašto se dobi. A, complete 7. Jedna da čekam dok. Ja bih volao, znaš koji mi je bolji? Ne lama, nego... Nego onaj kao... Evo. Meni je lama najbolji. Meni je ovaj DDMS super. Meni lama. Ne znam kako da dobiješ. Pa, 14 weekly challenge. Pa tu ti treba dve nelje da gledaš. Pozdrav, Luka. Tu ti treba dve nelje. Treba ti dve nelje da ga otključiš. Pa možda ti se računa valjda od ovog... Da, računa ti se do sada što se skupio. Ne, onda super. Pa onda sam skupio. Već 7 sam sigurno skupio. I to iskreno mi zelo. Ajde, če da opiš kad ulaziš, mislim. Kad ulaziš. Evo ga, Mihajlo. Ne, slučajno joinu. Fuck. Ej! Ej, Mihajlo. Ajde, če da ulaziš. Ja če da. Čekaj, znam da će da tu, samo moram da ti gledati. Mihajlo, si tu? Ne. Okej. Okej. Ajde, ajde, če da gira. Ček da mu pišem na messenger. Ej, Mihajlo, igrali sad game, prvi game. Imao sam 6 killova, on 1. I drugi smo bili, ostao sam protiv John Wicka i crko. Ostao mu 36 HP-a. Drugi game, brate. Ova imao 3 kila, ja 1 i vinovali. A sad ova posljednja par vin... Ne, ja sam imao... Si rekao si ti imao 3 ili ja? Ti si imao 3. Da, ja sam imao 3. Ovo zadnje dva nikako nisam imao 3. Dakle ti je bio oni sliki? Pa nemaš? Ne. Kako nemaš? Idi u locker i vidi. Ajme, pozdrav evo za Nemketa, znam da mu je najveća životna želja da ga pozdravim, ali eto, ajde, ajde, eto.
O, ajde, Čedo, Čedomire, jebote, ja kad ulaziš. Danas. A ne, ne može da namesti mikrofon. Aj, startamo mi jedan, ne? Startamo, ne, ti ne radi. Ajde, stavi, Mihajlo, stavi squad običan. Ne, stavi ono, onaj close nešto. A, s pumparkama, to ti je samo duo. A to, nije a, squad. Jeste, oh, hello, my friend. Mislim da je... Kaj špile? A Fortnite. Ajde, kako se zove... Kako se zove ovaj... O, oh, super. Para pa pa. E sad brat, idemo da vidimo. Live. Ajmo, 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 skoro, ajmo, ajmo. Evo mi prvi pin za danas. Ja, Sergu, Sergu. Kako se zove Mihajlo, ajme zajebali malo, ne? Jedu dobro. Ajde, deće mi. Ne, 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 ne. Ajmo, ajmo Han. Ajmo što. Ne, ne, ne. Ajde mi ja prvo na brdo pa do vas. Može? Neću malo da pa se tako što može. O, kako da mi se ne znam? A, Mihajlo se ne znam. Jao. Mihajlo, uzimaj ga i jebe mu mate. Mihajlo, pozivaj. Jebe mu mate. To, bravo, mislim. Ja bih ga učma, ovaj, dobro, okej. Miki, imaš li tebi? Ne, imam, Mac. Ja, on nema aviona, jebote. Ajde, a, da, ovdje nema aviona. Ajde, dođi na zipline. Jungstine, what the fuck? Kakva su ovo imena? Halo. Ajde, dođi. Ajde, ajde, Mihajlo. Mihajlo! Mihajlo! A, pa, okej. Oni. Nemanja, si tu? A ja, i vim, fantastika. Ajde, imamo ovdje Riftugo. Molim. Imam novi shotgun i tactical si. Aleks, imam za tebe. Skoči. Medkit. Ej, ja imam ej. Ovaj heavy shotgun. Imam medkit, ako ti treba. Evo, imam ovdje čak. Uuu! Dario, gdje si? Dole, kod hantera. Imaš ti jetpack? Nemam jetpack. E, ali sad ima jetpack, se zna. Ima. Dobro. Čekaj, neko mi piše. Joj, na streamu što pišu, ja ne mogu da igram. Tako ne...
Pa ja, i vidim se jer budiš pio, ja, znaš kako dobro. Vidiš, pohvaljivo ima, kao svi smo u razvoju, da. A ništa, gledam da su. A sve ste mi vi izlutili. Mihajlo, imaš gun? Imam ja ovaj novi. Evo ko mi treba jedan novi. Koji, ajde daj mi jedan. Daj mi imam dva ova i dva ova. Dobro, daj mi jedan ovaj novi. Ajde idemo u riftu. Idemo u riftu. Ja nemam. Ne, neko iskoristio... Fuck. Ajde begaj, trči kao ovamo. Moramo na zipline. Nemam nikakav gun. E, mogli bi skybase da radimo. Pa ja nemam materijala. Okej, okay. Sad trči, samo idem u pravi. A je, kako da ne? Za vrijeme medkit mogu da prežim. Ko je retard, ej, znaš da piše? Ne znaš. Pogledaj chat, molim te. Ako znaš, ne možeš. Ne možeš. Da, da. Pa. Pa, ako znaš. O, bože. Aj samo trči kao on. E, a ko se izgubio? Fuck you! Fuck! Ne. Ima neko heal. Imam je dva ova. Medkit. Ajde, dođi u zonu pa ono. Oh, fuck, ja ću se nokovat. Nokovat će me zona. Mene će neko da ubije, ja vam kažem. Pa da, ja sam uvijek, ja sam dum, pa da. Znam ja sam. Ajde gledaj. Ajde ti metki. Ajde ti metki, zađu. Likov je na 180. Plus jedan sam lik. Okej, sad čekaj samo da se healam. Da, sam je. Ajde, ne vjerujem. Gde? A čekaj, gde? Eni tamo, dvojica su. I ja, dvojica. Miki, ajde dođu vam. A Miki, baš ti se sad svi čuli, znači. Nemoj ići. A nemoj da voziš to. Jao, ceo sklad je bio mater. Ajde idemo, idemo u lomar. No ja, idem u lomar. Ajde, evo ga čeda, čeda ovaj, ti radi mikrofon. Čeda ovaj. Ne radi ti ovaj. Ajde idemo u ovaj. Sada je neki dance ako radi ti mi. Fuck, ako ti ne radi mi. Šta kažeš? Idemo u lobby.
Я вот, знаешь, как у Вима на настройке загрузку? Подсек ничего смеха. Просто тут это, наверное, я не есть. Ко. Мене еко чує? Е, супер. Да. Е, знаєте, какой я могу добру ножку там натягнути? І тут що? Вот я хер ягсит, і сад он наш. Ба-ба-ба-ба. Ідемо от. На. Ми ще йдем. Ти? Ти? Значить, сто кут атаку, да? А ти не йдем? Да, є тобі там очі на зубу. Айде лолни, айде лолни. Значить, фиф. Так, буквально. А я вам не мату, да. Чудо, с вами уж более его особо бегу на мессенджер. Пан? Не, с вами. Вашу ногу. Я на этом пачку. И на хайпер. Хайпер. Да, брат. Иди меня на главный хаос, он, да. Далее. Имате ви ганове? Не. Макто? А че бити лайву? Вот. Ия. Ия. Опа, си стоя. Ти, ти уж лайвуеш? Моля. Ти? Лайву? Не, ти... Чує некого... Єбо ти... А то могу запсу. Ей, знаєш, бай, как се зове... Узасан, наш... Пишу се зліплену. Сад, ставим с тобой ситуацию. Я падаю. Хоче неко плави пампу. О, може. Не, а, фак, хоче на пампу вису. Фак, не. Я не маю там. Окей, маму до час. А я вот еще бы одна бомба. Я сяду сам сам. Чедо. Чедо. Чедо, зови ты твой друга. Стой. А если все кладем, мы ходим в шкотку в интернете. Да, через... Михайло. Чонги мы сама добьем шоткан. И памп. Мишим, все шоткан. Ай, Михайло, сам не помню. Треба неко мини. Ево, ево мини. Ево оде мини. Телер, чето. А не, заврати шта, не, не никакве айте. Глупост ми овај геймод. Пасо чинжу геймод. Ajde samo sedite, na moću ide na pođu. A nema u glavinu. Ajde uzmi se na pođu. Halo, opet čujem. Evo vam tvoje, se pokupite i krenite ka zoni. Miki! Dario, ajde. Ajde, ima še vidim. Nije, me ja sad i dođem kladom. Daniel, super. Ajde, ajde vidim. Я вижу,
Čedo, možda da dođeš? Čedo, idi po ovo, preto. A nemoj, Mihajla, krloš, ajde, retardje. Mihajla, ovo ti jedan bandejš. Imaš ti oružje, Mihajla? Aj, pričaj, molim te, nemoj da se stidiš. Joj, Mihajlo se stidi. A džabe, nemoj da se stidiš, i ovako me nikom ne gleda. Imaš balone? Miki, evo svoj. Pa, kako sad da se ja počnem? Aj, ti nije. O, da. Miki, pa ti... Imaš pumparku, evo ti jako. Pa. Imaš, imaš. Aj, Mihajlo, daj, brate, ovaj troll. Okej, trči tka zoni. Pa da, meni će kako kupi zoni. Fuck. Ja nemam bandiž. Imam ja slor. Pa popiti. Daj mi, daj ovo, daj ovo, nema še ima. Ili ako budem baš low, uu, ja ću biti jako low. Onda ćeš da mi daći. Ili? Čudo, gledaj mi glavu. Kako vi letite? Čudo, gledaj mi. A, ima balon. Ajde, kako se zove? Pazi, dalje, pomeri se, pomeri se, skoči! Likovi su tamo, vidiš? Na 340. A da, če da oni nemaju... ovaj, snajper. E, pa da. IQ, fast. To je Aleksa će crtno. Daj mi. Ne treba mi. Aleksa, daj mi glavu. Dario, popi, Dario, popi. Daj mi glavu. Ej, ima često ljudi unutra, mogli bi ovdje izgledu tome. Ario. Možemo i drugi. Ha. Nijem jumpen. Lik koji na 350. Blizu li? Vidim. To neko grapla? Da. Ko se to grapla? Neko kod nas. Neki je retard. Ajde ćemo kod loot lake-a dobro. Ajde slušite one likove koji se penju, molim vas. Gde su? Na 10. Na 10, evo. Ines. Samo ih sruši na deljinu. Ajmaju jump pad. Pa dobro sruši ih dok je vreme. Pa gotovo sad, makam. Ne, idemo, idemo, idemo. Vi ništa ne znam. Ima nešto neko na daljinu, brate. A ovo će sky base jebim, brate. Znaš, ovo je čedo... imamo shotgun sam. Ja imam samo shotgun. To je to sad pada, jebim. To, ajmo sky base. To, pravite sky base vas dvoje. Tu. Jedan pao balonima. Jednog su nokova. Novi pump, uzmi novi pump, pađe neko. Novi pump, jesu. Novi pump. Ima neko... I. Imam 200 metka, tako da. Na likovi. Aj, uđite u zonu pa da se healujemo. Imam jump. Da imam. Evo ga drop. Evo sam bacio u pit. Možemo to drop. A, ja sam se healovo za džabe, ali dobro, ajde. Koliko teko drop.
Pitaće li ima neko nešto na deliru. Čudo, dobar vic. Iskreno ti kažem. Znači, nema još, znači, u ovom gimu, taj vic vredi ko moja desna papuča. I leva. E, samo da imaš neki slurp da mi daš, ej. Znaš, bilo bi super. Imaš? Imam, evo, big. Evo, imaš. A. Može meni bilo što da su dati. Ej, ćemo da bacim jump, ćemo sa jumpedom. Imam, nema ti big. Pomogu bi malo brže da staviš. Aj jumpedamo. Moramo zove. Oj, Mihajlo i... A ne tako nisko. Dobar je me još šem. E, tamo se rokaju, ali pusti, hajde kameni, ej. Deco, kameni. Da, kad tebi ti odiš tamo sam, onda na kraju praviš kameni. E, likovi na 210. Daj, uzmi snajper. Čak da uzim snajper. Ko ima sve jumpen, imamo svi. Ja imam je. Ti mu tiltu da se zaštikam u jednu zgradu? Ne, svi moš. Ajde u ovu. Če do, desno. Moš. Ah, tak. Ne! A jeb. Nije, ajde če do ovu ovdje zgradu. I slomite sve prozor, ono, to skrini da. Ajde, Čedo, ulazite svi gore. Nemoj, Mihajlo, ne moraš. Čedo, uđi danas. Ajde idemo ono skoro na predzadnje. Uđite na predzadnje. I lomite prozor. Lomite prozor. Zatvorite. A čekaj, možda. Može help. Evo. Jedan otak. Ajde, brzo jako ilo, ajde Aleks, dođi vam. Aleks, dođite. O jebo. Mihajlo, što radiš ti? Majmunišu se. No je to tako šušti, brate. Ne znam, i meni jako. Oooo, Čedo! Ne, kill. A daj jebote, Mihajlo trči malo jeb... Šta šušti ovo jebeva matri? Ne može da priča, kažem. Ajdemo. Gde ćeš sad opet? Idem napolje. Idem na snežne baje, šta je? Idem napolje s ovim retardima. Ajde. Neće. Evo, moj glav otkida. To ne bi kada ne. Ajde lepo stavite to normalno ispod, brate, ono je jako. Ajde Mihajlo. Ajde, Mihajlo, da vas.
Mihajlo. Joj, Nemanja, što ti zajebavaš, ej? Juget, cimer, ej, Nemanja, ajde me zajebavaš. Ako hoćeš, ajde dođi. Juget, cimer, ej, a ovo si još kreativnije ime ostavi, znaš. Miloš, brate, ej. Ej, Mihajlo, danas, jebote ja. Mihajlo. Ajde, igramo duo. Si tu, Dario? Mihajlo. Dario. E? Još duo, ovaj se ne javio. Ko? Pa Mihajlo je jednako. E. Ne znam. Nemam. Ajde mi daj sam ga pa kuđuš. Nemam pojma, nemam pojma da je ovo. Ajde sad ćemo malo pa vidimo da li dolazi. Ne srimaš? Da, srimaš. Daj, treba mi... A, trebam da igram solo mod. A, mrzim da igram solo mod. Više da igram. Kako je nju bilo? U, du... 30, nešto. U, 30. 28, 6... 34, 37 vinova imam. Ha, dobro, nije još. Sad mi je cilj da dođem do 50 vinova. Ajde, redi, ej. 50 vinova pa da što. I ajde, ajde imamo u snobi. Tamo gori ima jedan challenge da dobijemo Deda Mraza. Šta? Imaš jedan challenge, dobit ćeš cetir. A, ne mogu ja. Nisam cetir. A, može. Tam ima jedan challenge. Šta? Jedan challenge ja ima tamo. Se zove, meni nije cijel weekly challenge. Nemam da pogledam. Šta? Da pogledam. Ma ne bre. Ne, tamo imaš jedan challenge za, de, za ne, jedan cijel tier. Za jedan cijel tier, gdje imaš challenge? Aj, prati me. Ajde. Pa si ti taj uradio challenge? Nisam. A ti tamo? A tamo? Aha. A nije možda to ono da odsviraš? Ne. Nego? Idi neko na meni, kad još vidiš mapu, i vidiš ono na... kad su guest challenge, tamo imaš. Ne, to trebamo prvi to da uradi. A, gdje? Gdje da si vajta? Brzo ode igre. Da, dađe ono igre. Gdje da igram? Jer kod, pa samo likovi su tu. A
da, kako ga nisam hitovu? Ajde, bi ga molim te da pođuš. Eto, sad ti nosi da dođeš kad ja crkom. Nisam imao ništa. A šta, šta on igraš? Bonet. Pa idi na drugi. I to, ovo ispuniš, što je to? Da. I koliko trebaš, skoro? Česam, česam. Aj, ovo ulazi taj dan. Ne, ne mogu vidjeti. Koliko stres? Ako hoćeš ubij se. Šta? Ako hoćeš ubij se. Pa, ću ti me čekaš ili ne? Pa, hoću da uradim ovaj zadatak. Ajde sam vam prvo jedan zadatak, sam bi 10 metara da ne ubijem lika, sad sam našao spod snajpa. Ajde, ja sam otišao solo da uradim ovaj zadatak. Mogu? Dobro, ajde. Ajde, ti kad završiš čekanje. Mhm. Piši mi na Messenger. Dobro. Da uradim zadatak da imamo oba taj skin. Deda mraza. Ne deda mraza. Deda čmara. Ovaj mraz. Šta imam lock? Ne znam, imam 20. Dobro. Ne, duo, jebem ti sve. Ne, hej, hej, deda mraz. Vet. Hej, hej, hej. Da mrave, deda mrave. Ćao, šta radiš, pušim, oj, to. Ništa. Ćao, mani, manuja. A daj, gledaj, ide, o, daj, da li ovo je možno, da me vidim. Taman. Zona mi ide tamo. Ah,
A daj, sad će milijun ide ovdje tamo. Daj, što ne ide odavde, neka biti odavde. Pa do ovdje i onda ja izvačim ovdje. To idite sad, svi na maču, svi na maču, svi na maču, aj daj. Da sam ovo gubio, uradio bi zadatak. A sad idu tamo svi. Zona. Ah, perfektno gledo. Thank you.
Čekaj, kako ovdje startujem? Gdje neko zeza? Kad ću ovdje provalim, šta treba ovdje? Ja sad skočim ovdje i sad ovdje dođem. A njih dvoje trebaju, brate mi, šta? Nemo vas napišite mi chat. O, brate, kako ovdje startam uopšte? Ajde, nemoj ti da se smiješ, aj kaži kako startam. Ma izgleda treba mi dvoje. Sa, čekaj, ovako ti gansu i sa. Još se ne čuje kako gansu, ovo su. Aha, da, tako, sad tako. Šta sad, se skočim ja ovdje i zajebem ga i opet sve. E, sad ću idem na, znači, na YouTube, vidjet ću ja šta treba tu da se radi, boga mi. Sad vidim kako se zove čanč. Sad tako sad tu uzmem, udarim i ovaj XX nema nigde six, ovaj X ovaj to. Šta sad ne radim? Ajde, ajde, ajde lepo mi je na nebo. O boži, zadatka, majko moja mila. Mi izgleda ja nemam ni taj zadatak. A sad kad je ovaj startao... Opa, čak će i da vinuje, tečko. Pameta neki momak. Momak. Šta je ovo? Šta sam ja stisnuo? Samo da mi je znati. Šta? Ah, baš me zanima. Oh, saved world! Oh no, neću da igram. Daj, brate, kako sam ja ovdje ušao. Baš mi je zanimljivo. Darko, Darko. A join party? Šta je? O, a jebim ti igricu, nema da me zajebavaš. Jo, bože, dobit ću srčku, jo, bože. Šta je ovo, jebim ti kjera. Šta je ovo? Šta me zajebalo igrice? Leave party, šta će se desi ako leave-ujem? O, ništa, super, i opet trebam se game mode. O, super. Ajde mi još jednom zajeba igrica, bit će super. Ajde, danas je invite. Tu lobby. Dobro, ovaj dok je izigrao, brate. Drugo Mihajlo. Dobro, ti brate, brate. Thank you.
Hej! Hey. Locker. Koliko mi je treba za ovih sve? Fuck, to se ne bude lako. Target, 5000. 5000 još. Sutra, dobro, eto, sutra. Sa sutra bit će problema. Damage ovo je definitely stable. Check different locations. Aiming tokens, snowy shots, or battlefield store. Visit dobro, play shitless Gintianos nearby bargain dobro. Complete in the dance of miss šta? Šta je ovdje? Ovo je bilo raz. Saving. A ja već ako mogu da budu dobro. O, Darko, si drugi bio. Da. Ej, kako ja te tensem na onome? Bio sam tamo, nećete mi se uključi misija. Pa kao što sam ja radio. Pa kako, samo si stao joj? Ne, imaš kao posebno da ti se otvore. Pa, ja stanem na tu ploču i ništa ne sija na drugu sijaju brzo boje. Ne znam. Možda njih dvoje treba da se stavi. Ili možda je nemam taj zadatak, ali opet ti bi treba da ne može biti. I koliko imaš toki čelik uređeni? Nula. Ja. Koji bi volio da u real life uzim što dancu, što dancu? Ja bi volio da naučim da dancujem stvarno u pravom životu ovaj dans. Fuck. Jo, brate. Koliko sam mora igrica. Jo, mila. Fuck, bol me, brat. Okej. Da, ide start. I no more skra. I ba. I no more ria.
Šta je to jebote? Če, Darčko, Daričko, Daro, Darko. Dario, si to ti? Ne, tamo, ne, molim te. Ilaj, daj, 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 ajde na kuću, kuću. Ilaj, daj, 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 ali tu ono dve strane. Dobro? Okej, okej, okej. Nema, nego okej, my friend, you are very good in... Jedem. Ja onda jedem, ovo jedem. Znači, gdje on ima? Nima se. Dođi do mene, mene se. Nema mač. Pazi. A, super. Ovo je to mi mač. Hvala. E, idi ti samo po mač. Znači, to je jako dobro kad ideš samo po mač. Uprove, nisam išao po mač, ali... Ajmo on ti idu. Oh, hvala. Pivamo pismu tu. O, Nutelli. O, Nutelli. Ah, no. Koji zvuk, ej, čuješ? Jako je... Pršljkovan. U to, sad si super Deda Mraz. Ovaj Superman, en Deda Mraz, poklona, paketić, i to je to. Tić, tić, poklon, tić, ovaj mić. Imam 450 V-Bucks-a. O, da, 450 V-Bucks-a. Koliko imaš ti? Isto? Ne, ti bi malo. Da, isto imaš. Ne? Da ili da. Ne? Da, pa znam. Da. Znam, ja to znam. What the fuck? Captain. I don't know what is going on, but are you... Yeah, I'm gay. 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 No gay. No gay. Šta? Okej. Da. Da je, brate, ja kažem okej, ono ne, neću da kaže se. Neko kaže I don't know what is going on, but you're gay alone. Jebote, šta je to, brate? Šta to znači? Ja ne razumem. Ajde, pola pik, malo tamo nema da se stati dole. Ej, vidiš, to što si ti skočiš, to nije pravilno. Vidiš? Ovo je najpravilniji način da skočiš i da umriš. Znači, to nema... Ne znam kako to znači gleda. E, znaš ovo nije bilo dobro. Znaš u PUBG-u što ima onako... A bio mi sedišta pišu. Kao da bi je onako izletio i to. E, to bi bilo dobro da stavim sve. Ej, dođi na dve kule, ono. I tamo ne idu, nisam idu, ali ono, kurni kamion, ba, jedno mora kako, kako. O, pa nisam nisam tam, jo. Dođi ovamo jedan gej. Molim te, Dario. Kod kuće.
Ajde, žuri. Čekaj. Gore. Ima samo to, gavi je mogu. Vidim da bio tu odno. A znam da je tu bio, mogu si da ga upiš i moj digl. Get out, motherfucker. Ovo je okej. Ajde nam opet tamo. Prikupiš, brate, tako lepo ono... Toko lako da odbiješ killove i ono, brate, na levo desu se opravdu. Gay, gay, gay people, gay, gay, gay people, gay, gay peoples, gay, gay, gay peoples. Včera je specijalni gost za fana Emira iz Amerike. YouTube skino u 300 suba, ajde da ih im vratio. Frosty Flag, u to je klub, brate. Pojao sam kilogramu čokolade za 6 minuta. Ma, jesi, jedi govno, bre. Kako je, čokolada. Oh, će vatit se na korate. To je smrt. Oh, boči, Dario, nisam se kancer. To je što kilo čokolade za mini. Ovaj, za sve. Bolje reći, bolje reći kilo govno. I bacio se ovaj. Sve medije bi se da to neće. Znači, sad ja pošto je muđu ovo. Sad je da je. Samo malo ovo desno. Čak, tu je. Ovo da nije dobro, ali okej, ajde. A ti, Dario, voliš da gledaš muđu? A ne smiješ, jer ne smiješ kao i ja. Su je mnogo. Dario. Šta je? Zar ne da ne smiješ mi ti da gledaš? Ovo nije, sad će to mnogo pisao. I pravi ćemo vidjeti što je žensko. Ovo je žensko, onda kaže, ja gledaj ovo žensko što samo se suje, što ono levo desno. I nakon više da ga gledam. Ti si kod mene? Dođi, evo tjemka. Ovaj je. Neki kod mene. Ne pomere se mene. Evo šen, evo šen, evo šen. Beži, beži, beži! Ti moraš da čutiš imenicu. Evo gledaj. Imaš čast. Mešanik. Dario, ajde s leđa malo da pogledam. Ja da, ja sam krešao s me pucu lika, da? Pa da, vidim pucu si lika, on umijen. Osvoj besplatno pli... Oh, fuck you. Kako sam ubio Hračka? Bracu Gajića. Ajde idemo opet tamo. Moramo, a nema mača, kako nema mača, Dario? Ne znam. Ti primetio da nema mača, jebote, kako to može da bude, brate? Rekao sam ti da nema. Jebote, ja već to, tri puta smo otišli tamo, nema mača. Kako to jebe ima? A dobro, idemo tamo, bre, rokamo ih, pucamo 4 kila, 5, 6, ovaj 8, tako.
brzo se nakupe kilo. Kada Aleksa igra profesionalac, nema tu šta. Isto, tu dve kule, kure. Tu i sad uzmiš ovako i sezona 4. Bam. Da, ne misli da je matrix, ali misli da je matrix. A nije matrix, nego je karambit. Svaki hit je dobio muda. I dalje streamuješ. E, ajde Serka, ne streamujem kazac. Znači, ja li kad stojem učinim, ne streamuj, tu ću ja ti kažem vam neki plan. Streamujem do 5, ovaj, do 10, do 9. U stvari. Ne mogu ja kad sam, ono, streamujem, brate, ja ne mogu tad da igram. Viš, ti je prva dva game, bili smo odlični. Sad ovako ništa ne mogu. Streamujem, zato. Znači, viš kad ugosiš stream? Znači, 5 minova. 5 minova ćemo dobiti. Samo, eto to. Ne znam zašto. To, jesu. To, i ti se malo, ono, i streseš i ono, znaš. Znaš, nema tu. Ne znam kako to je objasnilo, ali opet to je. Uff, Dario, to je teško objasniti tebi. Ajde, daj meni taj. A tebi, tebi je teško objasniti. O, Dario, a što ti ne dođeš nekad? Okej. Znaš da mi? Stupidri. Nema više, nema, su to je lijepo, ne. Dario, jebo ti ja, čuješ što ti ti? Ne. Pa ne da mi je. Što si ti? I gu. Nek to ubiti, nek. Ubiti. Kaži, nemoj da mi kažeš da su tu likovi vodi. Eto, ako preživiš, ja ti dam bandež. To nisi ti, a? Gdje? Šta je bilo? Ništa, umrit ću. Ti! Uuu, gledaj ovog pedera, galaksi skin. Sam igru. Ima karu. Igraj. Sad će dođi mi. Samo jednu. Ti me gledaš. To mi ti radio gledaš. Dario. Ne. Onda kako mi gledaš?
Ovo imam jedno kratko. Gledaj opet, gledaj opet. Gledaj opet. Dario, ti je neprofesionalno skačeš. Kad kažem skoči, ovdje prebaš da skočiš, a ne 5 minuta ranije, ovaj kasni. Znači, to je taktika da budemo jedno u drugog, znači, jedno u drugo da budemo. Onda nema vene u tom sudi, da se skoči imamo raskaka. I bez to što da je ovdje imamo onaj mač. Razumeš ti ti? A čekaj, što više nema mač? A znaš da što hoćeš da je Merkel za 50 sata? Yes. A daj! To sad lutuj. A ne. Aj trči ovdje, molim te. Da, nemam ni plan, ja sam sletio ovdje negdje. A čekaj, što si sletio pored? A neću vam tamo sredinu sigurno sletio. Oh. Pa što najbolje nema ni... Dario, šta radiš tamo? Pa nemam gun, sve jede. A si gore ili dole? Gore. A molim te požuri, ovi me ne ubijaju. Moram reći nisi. E, sad ti da mi ubiju. To, ubi me. To, bravo. A čekaj, ja ti kažem lijep ovdje da dođeš. Ti opet ideš tamo. To ubite. Kažem, brate mili, prati, ne, ide u dvijedi kukurca. Idem ja. Ajde, idem ja. Češ playground jedan? Evo jedan ti sve. Češ jedan playground? Češ jedan playground? Neću playground, ne mogu. Da, ajde idem ja. Imaš... Šta si rekao? Imaš GTA 5 online. I ne, trebam da uzim onaj plus. Zdaj čekam da uzim taj plus, ili ću dobiti glider za ovaj Fortnite. I igrice par komada. I onda možemo online igrati. Ali ne znam da su isti serveri. Ali dobro. Aj ćeo onda. Jes, jes. Aj ćeo. Aj da nisu, možemo da igramo sve. Aj ćeo. Dobro, aj ćeo. Ok, to bi bilo to za od ovog streama. Brale, ždrale, ok. Settings.